Pozdrav ljudi, u današnjem klipu, opet neko otvaranje, međutim, pošto ne možemo dobiti Amber, možemo dobiti nešto drugo, možda bolje, možda lepše, možda lakše. Ajde vidimo šta dobijamo u ovom videu. Mnogo je teško dobiti SM proizvode van Srbije. Ali tome je sada kraj, naručite SM proizvode u specijalnom šopu za zemlje EU. Stojeva ono majica, Supreme Nexus Duxevi, poruči odmah! Dakle ljudi, ko što znate, bro pas otključan, išli smo brat moj do kraja, znači sve smo ga otključali, sve smo otvorili, stižu nove kutice, vidi ovo molim te, kutica, malo zlata, kutica, malo gemova, malo zlata, malo poena, kutica, malo pinova, pa opet kutica, pa poena, pa pinova, pin pakovanje, na kraju big boxu i međutim vidi ovo, ovo nisam još otvorio, ovo još nisam otključao, kliknemo. Opa, Trixie Colette, novi skin, jedini skin za Colette, još jedan skin pridodat mojoj kolekciji, sinoć sam pokazivao moju kolekciju na live-u, mogli ste da vidite, također smo Colette napucali na 500 trofeja, uzeli sve bonuse i to, a sad imamo i skinčić, imamo i pinčić, možda se iskoristi neki pinčić, a ne, već su nabacani, aha, ova dva kao nisam otišao, to se dobija, aha, ček, dobro. Ovdje kad si ljuta ili kao može ovo za dlaku kao može. Amo ima i ovo kad je besna kao čekaj. Brate ne znam, evo ne znam šta da uzmem. Znači uzit ću, zašto samo 3 slota? Player pins. Zašto nemamo ovdje neki cool pin nešto, nemam ništa. Znači ne znam šta da stavim, evo ovaj ću staviti, neću ovo srce i ovdje lepezu kao. Eto dobro je, okej, fino. Trixie Colette, gledaj molim te, gledaj što je lep skin, gledaj što je, dobro izgleda ko Batman. Ovo je Batman Colette, đavo u stvari Batman. Batman je đavo, nije bitno. Super time to collect. Ajde vidimo šta može ona da uradi, imamo i neki questić, tamo ćemo da spojimo dobro i korisno, da igramo neki showdown. Možda ne mogu da otključam Amber, bar ne još dok ne otvorim ove kutije, ali sam otključao ovaj skinčić koji je iskreno baš za pohvalu skinčić, mnogo mi se sviđa, mnogo je dobar. Dimo šta će ovaj da radi. Op. Što se bijemo, šta će zajmo? Op. Lado me ubio za 100 helta, ne mogu da verujem, znači ovo je bio kao onaj kaubojski obračun dueli, evo ispadu ih ispod 500 trofeja, nisam još tam tu gore. Dobro, bilo je zanimljivo u svakom slučaju, probavamo skin, testiramo, molim vas, nemojte me pljuvati odmah, ti nemaš pojmati ovo ti je lagano, lagano ljudi. Imao je gadget, bolji, pravio je veći damage, tako da sve okej. Ćemo da imamo što kaže, ovo 1, 2, 3, dobro, treće nam još 1. Može, imamo ovdje 3 kutije samo za nas, ja se nadam. Možda stojimo u žbunu ipak. Da ne znam šta splaniramo, šta smeramo, dobro, i ovo smo uzeli. Dobro, dva, za sad je dva, to je okej, jedan, dva, tri, mrzim kad moram bacam 4, znači dođe mi da se utepam. Hoće od dole neko da nas gađa, možda hoće, možda neće, jedan, dva, tri, naravno još jednom će morat da udarimo, evo ga. Ovo je već četvrti, ovo je vamo kad uzmemo, to će biti peti, to će biti više nego odlično, evo ga. Opa, e sad smo dobri, sad smo na konju, dođite sad da vam pokažemo Trixie Colette. Vidi ga ovaj, op. Zoom, on skače tamo, bega, biju se, lemaju se, mlate se, ništa, ovaj uteko. Ovaj ide ovud, aha, ajde, u 1, 2, dobro, skinuli smo te, okej, ćeš da se biješ, si još tu, op, pogodak, bravo. Pogodi ona mene, pogodi ja nju, ljutim ona mene ne može da ubije, evo ubili su je, ripnula je, kripnula je, roknula je, okej. Staćemo ovdje, ovaj brat sad stiže, njega čekamo, njega ćemo čekati, on je uzu njene po 1, znači ima možda jedno 3, ima 2, uf, svaka krenu me puca, znači, prijatelj moj. Fuck, vidi šta izbac ovih bombi. Ovo je Pam koja hoće da me rokne, ali ne može. Ona ima 3, ajde imao. Koliko možda udarimo? 1, 2, 3, ubili smo je ko govno i showdown! Idemo ovako, zoom! Fuck, failujemo, bežmo. Bežmo, failovali smo, okej. Okej, čekamo njega. Aha, sad dođi, sad, jo, sad će me puca on, brad. Jao, jao, ispucao me ko budalu, jao, sad će da trči brzo. Ne, ne, ostavi me. Ostavi me na miru, opet će da uzme ovo govno. Evo samo imaju 2. Mrzim, brate, koje sranje, znači ne mogu da verujem. Aj dobro, aj nema veze. Uglavnom dobar skin, baš je lep, brate. Baš je lep skin, dobro smo igrali. Ubili smo mnogo ljudi, međutim, i oni su ubili... Oj, jedan na kraju ga usrao što su mu se meci odbijio od zidova. Da je bio bilo ko drugi, ja bi pobedio. Ali dobro, evo opet, bit će 4 kutije za nas, međutim, izgleda će biti i za B. Ja moram da čekam ovdje, da vidim šta će B da uradi. Ja se konjem sa njom, umjesto ja mogu da rokinem ovu kutiju tu odmah. 1, 2, 3, bit će trebati 100 godina. Tako da, lagano, ne mora da žurimo.
Ovo ću da porokam. Zdravo, Bi. Zbogom, Bi. Idi ti, pali. Pali, Bi, uzeli smo ti kutiju. Hvala lepo. Evo je treća. Ohoho, stiže jedan mušterija na četvrtu. Ohoho, ohoho, jel stižeš? Neće, oće, neće, oće, oće, neće. Dobro, su uzeli ovaj sokić, uzeli su. Čekaj, ovo je Mr. P uzo. Ajde da mu ubijemo o sranje, da ne smara. Dobro. E, od iza dolazi Bull. Bull ćeš ovdje, oće 1, 2, 3. Dočekat će ga tamo još neko. Aha, Bull, sad si gotovo. Op, evo je Bibi. Bum. E, ništa. Ona je uzela i pobegla je. Fuck. Ovo me naravno pogađa. Ovo me pogađa od iza. E, ovdje je nešto postala gužva, tako da bi ja malo zapalio odavde. Mislim da su svi broleri u ekranu, tako da... Staćemo ovdje malo da ima što se dešava. Oće ovaj ovdje ide, oće. Aha, ide gore, dobro, bum, bum. Dobro, drugi put ga nismo pogodili, sad će neko da se bije sa njim. Evo je Bibi, može jedan pogodak. O, brate, sve Bibi uze! Udrite tu Bibi! Može Bibi da pogodimo, ne može ništa, ja ću stati malo ovdje, mada ovdje nije dobra pozicija. Probat ćemo se premestiti malo. E, ova je otišla tamo iza. Ili je Ivuriš? Pa, ajde udrite Bibi, Bibi, ubi Bibi. Ajde nas dvoje na Bibi. Ne na mene, na Bibi, na Bibi, ja kako je glup, možemo ubiti Bibi da budemo carevi. Ja, Bibi uzela ovo. Jel ide na nju? Oho, fuck, fuck, fuck. Oho, oho, uhuhuhuhu. Kako sam ih porokačio. Bravo ja, legenda. Napišite bravo ako mislite da je bravo. I jao, šta sam im uradio, vrate, pokido. Pokido, još nismo dobili dovoljno damage-a, ne mogu da verujem. Kidanj, inače, token doublera imam, brate, ima da dubliramo 100 godina. Tako da to je ono, sreća u nesreći. Sreća što možemo da dubliramo, a nesreća što nema šta da dobijemo, samo big boxere. E, ovdje su dve kutije i Piper. Piper na blizinu može vrlo lako da ubijemo, ali ovako kao što vidite na daljinu, baš i ne. Tu nas dere. Vi što me juri, vi što... Pa! Kako me pogađaš tako? Mora ona da dođe ovamo sad. Tu nahilujemo se, ovo ćemo da uzmemo, bravo. Može ja tebe da pogodim jednom, a? Zapeo sam za lobanju, nije fair. Nije fair, zapeo sam za lobanju. I što ona mi dalje gađa, ja ću da uzmem ovu kutiju, valjda, možda. Ona je sad i stigla. Možda je pogodi, ne može. Okej. Ubio je, Leon! Ubio je Leon, fuck, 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 beži Leon, eee! Dobre, dobre, ja sam pobegao, okej. Dobro, dobro, ne! Jao, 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 jao. Ali dobro, četvrti sam, ajde, dobio sam opet trofeje. Sam dobio bar damage. Dovoljan damage, dobar damage. Please. Please damage-u. Fuck, samo 2000 sam napravio, ne mogu da verujem. Ajde, ne vezi, ja još jednu. Izgleda nam suđeno, samo ovaj showdown da igramo. Ali mi se skin sviđa, znači skin je baš, baš dobar, baš je vrhunski. Stvarno je za kraj, bro, prolasa ono da se obraduješ. Pogotovo što ko let nema skin ni jedan. Sad će mi uleteti neki ubica. A Colt, a? Dobro, Colt, zdravo. Zbogom. Kako sam ga rešio lepo, brate. Baš sam ga lepo ubio. Ono, baš je iskreno bilo lepo. 1, 2. Da li da uzem ono pa da ubijem ove kutije brže, a? Mislim da to i nije čak loša ideja. Fuck, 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 ne, ne! Ne! Zašto udara ovo, a ne? Ja mogu da je zakačim neko? Mogu. Zoom, zoom. Aha! E, sad ćeš morati mene da slušaš. Sad ćeš morati mene da slušaš. Čekaj, čekaj, ćemo, nećemo pokupiti još. Sad čekaj malo da imamo šta se dešava. Aha, dva imaju. Je li ona tu? Možemo da uzmemo jedan. Sad ćemo da imamo malo kad pojurimo. Šta se dešava? Maj, pojurimo ih sve, bre. Uzet ćemo i ovaj. Gde si? Aha, evo ga vamo. Evo ga vamo, ima tamo i kutija. Idemo gas, idemo gas. Jurimo, jurimo, jurimo. Slabo nešto jurimo, majko milo. Aha, nema da je pobegne. 1, 2, 3. Idemo ovako, zoom, zoom, bravo, 3 poenčića, zoom, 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 odličan, odličan, super, super. Samo da neko ne pogodi sad da me ne razvali. Opet čujem ovdje se spawnu, ovo, zoom. A, tu je Gel, Gel, Miguel. Zoom, ode Miguel, showdown, ostala samo Jessica. Jessica Parker, bum, umrla Jessica, to je to, pobeda, još jednom lagana. Ovo nije bilo toliko teško. Sad smo napravili, ja mislim, i dovoljno damage-a i svega. Da rešimo ovu nedoumicu, da rešimo ovu nesuglasicu. 60.000 poena damage-a, samo 100. Fuck, brate, koliko sam odigrao partija i dobijem 100 ovih. 220, kad 100 sabere. Dobili smo kutiju, eto, ako ništa drugo. Dobijena još jedna kutija dodata u otvaranje.
Pardon, još jedna kutija dodate u otvaranje, evo je, 10 će komada biti. 10 komada kutija će da bude. Vi ako želite otvaranje kutija, napišite želim. Ako želite otvaranje pinova, napišite želim. Ako želite da dobijemo amber, napišite dobi. Napišite dobi, svi ja ću dobiti sljedeći video, veliko otvaranje kutija, veliko otvaranje pinova, veliko otvaranje brawl pasa, bit će mnogo kutija i svega. To je to za ovaj video. Budite mi dobri, lajkite, subscribe se na kanal, pratite me na trovu, link je dole i vidimo se u sljedećem klipu. Zaprati taj trovo, idemo na 5000 followera. Ćao! Da gaming traje duže i udobnost bude bolja, tu je Supreme Nexus termošolja! Poručite u shopu, samo 650 dinara.